Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jedan tutorial, a danas ću da vam pokažem najosnovnije stvari u Game Makeru. Kada otvorite prvi put Game Maker, sada sam otvorio Simple mod zato što ću vam pokažem najosnovnije stvari. I imate ovdje sprites, sounds, backgrounds, objects i rooms. Pokazat ću vam sve osim sounds zato što sounds nisu ni toliko bitni da bi igrica mogla da se napravi. Prvo ću da vam pokažem sprites. Idemo, sprites su u stvari sve slike, znači sve teksture koje se nalaze u igrici, osim pozadine naravno. Napravit ćemo prvo ćemo napraviti lika, glavni lik, evo ovako. Onda idemo edit sprite i ovdje nam otvori neki prozorčić, tu namestimo create new, stavimo 32x32, može i da ga editujemo. Sada ćemo samo da malo povećamo ovu sliku, evo ovako. Sad ću da zoomiram i napravit ćemo, na primjer, da moj lik bude jedna loptica. Evo ovako. I obojit ćemo ga u plavo. Evo, u plavo, ovako. Ok. Dobro, to je naš glavni lik. Onda ćemo da napravimo zid. Zid... Svi ćemo da napravimo 16x16. Zato što će 32x32 da bude malo preveliko, a i vidjet ćete zašto kada budemo napravili sobu. Onda, isto kao i za lika, uzmemo ovo i možemo sada da skroz obojimo, u stvari sad ćemo da zoomiramo ovako i da napravimo da zid bude, nećemo ovako, nego ćemo da napravimo da bude... može ovako. Eto, to je zid. To je zid. Onda, da vidimo, napravit ćemo neprijatelja nekog, smrt ćemo da nazovemo. Izvinjavam se. To će isto da bude ovako, samo ćemo napravimo da, na primjer, bude, aj recimo da bude kvadrat crvene boje. Tako, da razlikujemo od ostalog. Može ovo. I napravit ćemo još cilj. Šta je što sam napisao? Colj. Cilj. To ćemo da napravimo da bude, samo gde je, a da, evo je ovdje. O bože, ja još tražim lupu. To ćemo da napravimo da bude, ne, undo, kvadrat žute boje. Eto, tako, kao zlato, kao cilj. Može. Eto, to je najosnovnije što nam je potrebno za neku najobičniju igricu. To je za sprites. Idemo sada backgrounds. Backgrounds to je logično pozadina, sad ćemo da uzmemo, evo ovako može ovo i stavit ćemo neku svetlu boju, na primjer ovu. Samo da nađe, evo ovako. I to će nam bude, ili da stavimo malo da bude različito, evo može ovako. Da nam bude ovo pozadina. Onda ćemo da stavimo, sad objekti, to je najbitnije. Prvi objekat ćemo da napravimo zid. Zato što ćemo zid prvi da postavimo i sad ću da vam objasnim sve. Znači, ovo je ime objekta. Objekat nije isto što i sprite. Sprite je samo tekstura, a objekat je ono sa čime vaš lik, u stvari, sa čim se susreće, šta dodiruje i tako to. Evo ovako, ovo će da bude izgled zida. Znači, uzeli smo sprite koji smo napravili da bude izgled zida, a stavili smo da to bude objekat. Ako stavimo ovo solid, onda možda možete da vidite ovdje u ćoškiću, u donjem levom, vidite ovdje da fali piksel. Ako stavite solid, onda ta boja koja vam je u tom ćoškiću neće biti transparentna. A pošto je ovdje crno, da sam namestio još negdje crno, kao što sam namestio na primjer ovaj okvir, onda bi svuda da je crno bilo transparentno, ali pošto stavim solid, onda neće biti transparentno. Dobro, i to je to. Ostavit ćemo tako, to je zid. Sada ćemo da dodamo novi objekat, koji ćemo nazovemo lik. U stvari ne, aj prvo smrt, zato što smrt nema funkciju. Isto ćemo stavimo solid. Nisam namestio, zaboravio sam namestim sprite i možemo da dodamo isto tako objekat cilj. Opet colj. Cilj.
Tako, cilj, dobro, i to isto sve ostavimo. Tako, sada ćemo da dodamo glavni objekat koji ćemo mi moći da kontrolišemo. Lik. Evo, lik uzmemo ovaj sprite, ne namestimo solid. Sada, ovde, add event, tu ćemo da dodamo, kao što možete vidjeti, ovdje ima dosta stvari koje mogu da se kontrolišu, ali nas zanima key press, to znači kada kliknem neko dugme šta će taj lik da uradi. Namestit ćemo levo, desno, gore i dole. I sad ću vam pokažem, znači kada kliknem levo, to je leva strelica na tastaturi, onda će naš lik da se kreće u levo. Samo da objasnim, ovo kada izaberem, to je pokret. Znači, dobro, sad ću da vam pokažem prvo ovo, kliknete levo, u stvari, da, odaberete smer, znači ako neko klikne levo, on će da ide levo i stavimo brzina 5. Onda up ćemo da stavimo, neko igra Team Fortress, Miško igra Team Fortress, stavimo up, isto brzina 5, stavimo right, desno, isto brzina 5, i stavimo down, dole, isto brzina 5. Tako. Onda, to je što se tiče kretanja. Sada, pošto kada pritisnete to dugme, onda će da, i kada ga pustite, on će da nastavi da se kreće u tom smeru. Tako da moramo da dodamo key release. Left, right, up i down. I to je to. I sve što ćete da uradite je da postavite isto ovo kretanje i stop. To je, to znači da kada pustite dugme, na primjer levo, kad kliknete levu strelicu i onda je pustite, on će da prestane da se kreće u levo, samo će da stane u mestu. Dobro, to je to za kretanje. Sada moramo da dodamo šta će da se desi kada dođe u kontakt sa zidom, sa ciljem i sa smrću. Evo ovako. Znači, to radimo tako što stavimo collision. I pošto smo mi odabrali lika, moramo da stavimo lik kada dođe u dodir sa zidom. Kada dođe u dodir sa zidom, onda stane. To je to. To je sve što treba da se uradi. Kada dođe u dodir sa smrću, kada dođe u dodir sa smrću, ovdje vidite jump ovo, ima ovdje da skoči na poziciju, pa vi da odredite poziciju, ima da skoči na početnu poziciju i da skoči na nasumici poziciju. Mi ćemo da odaberemo početnu poziciju i to je to. Ovo se odnosi na lika. Ako stavimo other, onda će da se odnosi na to sa čime se dotakao, što mi nećemo. Znači, samo ćemo da stavimo lika. Dobro, i treba da dodamo kada dođe u kontakt sa ciljem. Kad dođe u kontakt sa ciljem, onda će da pređe u sledeću sobu. To se, ja mislim, da nalazi ovde u main 1. I evo ovde vidite next room, samo stavimo next room. Transition, to je kakav će da bude efekat tranzicije, stavit ćemo, ja volim, ne blend, nego fade out and in. Ja volim to. I tako ćemo da ostavimo i to je to. To je to. Sada možemo da napravimo sobu, prvu sobu. Evo ovako, sada ovo ćemo da povećamo i može da bude ove veličine, nebitno je. Sada prvo što ćemo da uradimo je, idemo backgrounds i ovde kliknete da izaberete vašu pozadinu. Ne morate vi da napravite, da nacrtate pozadinu ili bilo šta, možete da ubacite sliku ili ja mislim da je ovde ako kliknete da se ubacuje slika. Ali ja sam napravio ovu za primer i sada ćemo da ovde odaberemo. Prvo ćemo stavimo zid. Zid, kada postavljate nešto mišem, kada kliknete levi klik, onda postavite samo jedan taj objekat. Ali ako držite shift, možete da šarate. Tako da ćemo mi da prošaramo ovaj objekat, ovaj zid po celoj ivici pozadine i evo ako sklonim ovaj grid, vidjet ćete kako to izgleda. Sada ćemo da dodamo, na primjer, cilj ćemo da stavimo ovde u ćošak, stavit ćemo lika, šta ja znam, ovde, nebitno je, i stavit ćemo smrt svuda negde. Evo ovako. I moram da samo da vidim da li je moguće u stvari doći do cilja. I evo, to je prva soba, na primjer. Sada, pošto je to prva soba, moramo da napravimo drugu sobu.
druga soba koju ćemo da stavimo ispod ove prve, da bi, kada dođe u kontakt sa ciljem, prešao u sledeću sobu. I isto ćemo da stavimo, u stvari pozadina, isto ćemo da stavimo ovu pozadinu, stavit ćemo isto zid, ćemo da stavimo svuda okolo. Ovako, ups, šaraj se, I tako, i stavit ćemo, na primjer, samo smrt ovde i lika ćemo da stavimo ovde, na primjer, eto. Nećemo ništa drugo da stavljamo, zato što nam nije potrebno. Molim što kaže, da, pošto sam slučajno, kada sam crtao ovde, slučajno sam stavio zidove izvan slike i sada mi kaže da postoji nešto izvan slike i on će da mi obriše ako kliknem yes. Ja kažem yes, on mi obriše. I to je to. Sada možemo da testiramo igru. Testiramo igru tako što kliknemo ovde, ali da vam pokažem pre toga nešto drugo. Ovde imate, kada kliknete file, imate save ili save as, svejedno, to sačuvate projekat. Kao i u prethodnim tutorialima što sam pričao, sačuvate projekat, a ovo create bla bla bla, to kada kliknete, onda napravite igricu, aplikaciju. Tako da, ja savjetujem oba da uradite, mislim, ako hoćete da igrate, morate da ovo da se sačuvate, ali ja savjetujem da i ovo sačuvate, za svaki slučaj, ako nešto ne valja, da možete uvek da ispravite. Dobro, to bi bilo to, sada možemo da testiramo igricu. I kao što možete vidjeti, ovo je igrica koju smo malo pre napravili. Sada ću da vam pokažem, znači, to jest kako funkcioniše. Ja sada kličem, evo, gore, dole, levo, desno. To je sve što smo mu dodali. Ako priđem zidu, on će da stane sa svih strana. Ako slučajno udarim smrt, on će me vrati na početnu poziciju. Tako da ja sada ću ovdje da manevrišem oko ovih smrti i stižem do cilja. Kada dođem u kontakt sa ciljem, on me prebaci u sledeću sobu. I to je ono što je najosnovnije za pravljanje bilo koje igrice. Sada možete vi da dodajete neke nove stvari, da ima više neprijatelja, da ima više likova, sve to može da se uradi. Naravno, za svakog morate da napravite, u zavisnosti od toga šta je, sve ovo što sam pokazao na početku. Dobro, to bi bilo to za ovaj tutorial. Ako ste novi, ako se svidjelo, lajkujte nas i subscribeujte se na YouTube-u, također možete nas pratiti na Facebooku i na Twitteru i da se registrujete na naš forum. Na forumu se nalazi link od ovog programa ako vi želite da napravite svoju igricu. I to bi bilo to. Napišite mi u komentarima šta želite da vam pokažem u sljedećem tutorialu. Prijatno!